Prošle nedelje veliki broj pritužbi stigao je u javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije zbog slabog pritiska, što je bio razlog za preuzimanje vodosnabdevanja Zrenjanina od fabrike vode. Mogu da kažem da od petka kada se to dogodilo da više nismo imali pritužbi građana, da se značajno popravio pritisak u vodovodnoj mreži i mi smo sa te strane zadovoljni preduzetim merama i očekujemo da će vrlo brzo doći do dodatnog poboljšanja, naredne nedelje mislim da će doći do i potpune stabilizacije. Vodovod je uputio više zahteva fabrici vode da obavesti preduzeće da li su spremni i kada da na kvalitetan i stabilan način preuzmu vodosnabdevanje, ali je odgovor izostao. Ono što je važno u ovoj konkretnoj situaciji nismo dobili taj odgovor još uvek da li oni imaju mogućnosti da omoguće adekvatan i stabilan pritisak. Očekujemo ga u narednom periodu i onda ćemo doneti, naravno u odnosu na pristigli odgovor, sprovešćemo odgovarajuće mere. Od ugovornih obaveza koje je fabrika vode preuzela, najznačajnija je da obezbedi kvalitet vode koja je u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode i oni su to uspeli. Negde od početkom aprila mi u našoj mreži imamo vodu koja odgovara pravilniku higijenskoj ispravnosti. Rok za ispunjenje ugovornih obaveza investitora fabrike vode je 21. jul. Očekujemo da u narednom periodu i druge parametre koji su definisani ugovorom investitora, odnosno fabrika vode, ispuni. To ćemo pratiti u momentu kada postrojenje eventualno opet preuzme vodosnabdevanje. Direktor Bodiroga je odgovorio na navode direktora grupe Zilio da zbog kvarova na mreži ne može da postigne pritisak i da vodovod ne doprema dovoljne količine vode postrojenju. Vodovod ni na koji način nije doprineo ovoj situaciji. Vodovod u svakom momentu može da isporuči dovoljne količine vode fabrici, čak i preko traženih količina, a kvarovi havarije, kako kažete, u gradu na vodovodnoj mreži ni na koji način nisu uticali na pad pritiska. Ono što je važno, važno je da fabrika vode ispuni ono što je ugovorom definisano. Kada to budu mogli da ispune, onda nećemo imati problem sa pritiskom i količinom vode u sistemu. Da li postoji mogućnost produženja roka, direktor vodovoda je dao odgovor. Vidite, rokovi su tu i u ranijem periodu više puta probijani. Fabrika je konačno uspela da se pomerimo praktično sa nekog početka, da dobijemo vodu koja je ispravna i koja je po pravilniku. Tako da li će to biti još mesec, dva ili koliko potrebno da se svi parametri dokažu. Ukoliko, kažem ponovo, fabrika preuzme vodosnabdevanje, to je manje važno od onog da se taj projekat privede svom kraju i da znamo konačno da li ta fabrika može, a nadam se da može, da snabdeva grad vodom koji ima određeni kvalitet, kapacitet i sve ostale parametre. Osnovnim ugovorom, potpisanim 2015. godine, definisano je da fabrika vode odgovara za kvalitet na izlazu iz postrojenja. I da ako je ta voda u skladu sa pravilnikom, ona se može naplatiti. Zahtev za ukidanje zabrane je poslat nadležnim organima, ali još uvek nije skinuta zabrana. Ovim sporazumom koji smo napravili početkom godine sa fabrikom, dogovoreno da oni čim isporuče vodu koja odgovara pravilniku i to potvrdi Zavod za javno zdravlje, da će im ta voda biti plaćena i tu ne vidim ništa sporno, to je definisano i osnovnim ugovorom i sporazumom. Na kraju oni su isporučivali vodu koja odgovara pravilniku i ne vidim ništa sporno u tome da se ta voda i plati, jer naravno oni imaju velike troškove u proizvodnji. Za plaćanje obaveza prema fabrici vode obezbeđeni iz budžeta grada, te subvencije se transferišu vodovod i vodovod plaća fakture koje dobije od fabrike vode. Velike količine vode isporučene su građanima Zrenjanina, a da nije plaćena usluga prečišćavanja do pre 3 meseca, kada je grad platio ovu uslugu. Građani su dobijali vodu koja, svi mi smo dobijali, naravno, kao građani Zrenjanina, vodu koja je potpuno svi u skladu sa pravilnikom, a odluka o ukidanju zabrane nije na nama i ona bi svakako bila doneta u nekom narednom periodu. Treba je da pogledam tačne podatke u financijama, ali to je negde približno na mesečnom nivou oko 20 miliona dinara. To je voda koja se meri na izlazu iz fabrike, koja je apsolutno u skladu sa pravilnikom i tu vodu i po osnovnom ugovoru imamo obavezu da platimo. Mislim da su fakture izdate za poslednja 3 meseca, znači april, maj, jun.
Izjavu od direktora firme Grupa Zilio, Bojana Dimkića, nismo dobili, ali nam je on rekao da su imali sastanak sa premijerkom Srbije i da će se on oglasiti početkom naredne nedelje. Preostaje da se vidi da li je postrojenje sposobno da tokom cele godine dopremi vodu krajnjim korisnicima sa potrebnim kapacitetom, kvalitetom i pritiskom.